E, ne prenesuva i kažuva, Allahov je odpratenik Muhammed s.a.v. ni odrađa takvo hudbe, kakva nikogaš ne sam slušnal, pa reče, koga biste znajele ona što go znam jas, za sigurno malku biste smajele, a za sigurno mnogu bi plakale. Ene sreće, toga će ashabite, drugarite, gipokri, ali sada su svoji tjališta i odplaćenje leleka. Od te Buhurejre se prenesula da ga Muhammed rekol, neke vleze vo pekolo čovek koji plaćal od stravo početkom Boga, kako što mlekoto ne može se vrati vo svojeto vime, i neke se sostavi prašinata na Božiot pat, džihad, so čadot na pekolot. Od te Buhurejre se prenesuva deka rekol, Muhammed rekol, sedumina Allah ki gi stavi pod svojata senka, vo onoj koga neke ima druga senka osven negovata, pravedniot vladar, momčeto koji porasnal vo obožavanje na vozišenju Allah, čovekot čije srce je vrzano sa džamijata, dvajca luge koji se zasakale v imeto na Allah i koji se sretnuvat i se delat v imeto na Allah. Čovek koja će go povika žena na položba, ugledna i ubava, a toj mu veli, ja se plašam od Boga. Čovek koji dal milostina, taka što ne znaješ je negovata lijeva raka što da desna da, i čovek koji bo osameno se setil na Boga, pa mu potekle solzi od očide. Ebu Sejid el-Hudri prenesuva i veli, sedeće Allahov je pratenik Muhammed s.a.v. na bimber i nije sedev me okolo nego, pa toj reče, se plašam od jedno nešto, koga mene poveke ke me nema. Što ke bide so vas, koja ke vi se otvora dunjalučkite ovo svetskite ubavini i neizinite ukrasi? Enes prenesu vadeka Muhammed rekol, itka mate ibnu Adem inkata a amelehu illa mim tchelat heh sadakatul džerije ilmun nafijun tere kehu ue ue ledun salihun jed uleh. Umreniot go sledat tri stvari, sobstvenost, negovoto semestvo, negoviot imot i negovoto delo, dve se vrakeat, a ostanuva jedna stvar, se vrakeat negovoto semestvo i imotot, a ostanuva negovoto delo. Se prenesuva od Enes deka rekol, Muhammed veleše, na sudnjot den ke se dovede pekolnijata koji živeše najraskošno v ovoj svet, pa ke se stavi v ognot za jedan moment. A potoa ke mu rečat, o sine Ademov, dali nekogaš si doživeal nekakvo dobro, dali nekogaš si imal nekakvo zadovoljstvo i uživanje, toj ke odgovori, valahi, ne, o gospodaru moj, potoa ke se dovede rajlijata koji živeal najsiromašno na ovoj svet, pa ke se vovede samo za jedan moment vo rajot i ke mu rečat, o sine Ademov, dali nekogaš si vidal siromaštija, dali bilo koga si bil vo teškotija i neprilika, toj ke odgovori, ne, valahi, nikogaš ne sum bil siromav, nitu sum imal po teškoti i nitu nepriliki. El Mustevrit ibn Džidat prenesuva deka Muhammed rekol, dunjaluk spored ahiretot je kako nekoj od vas da go stavi prstot vo more, pa neka pogleda so što ke se vrati. Od Džabir se prenesuva deka Muhammed pomina niz čaršija dodeka lugeto stojale po stranite, pomina pokraj crknato jare so mali uši, go fati za uvo i reče, koji od vas saka da go kupi ova za jedan dirhem? Luge to rekla, nikoj od nas ne bi dal ništo i ne bi znajeme što da pravime so nego. Potoa reče, sakate li ova da je vaše? Odgovorile, valahi da beše živo ke beše sramota zo što je so mali uši, a ostaje to što je mrtvo. Muhammed togaš reče, valahi ovoj svete pomalku vreden kaj Allah od ova jare što je kaj vas. Ebu Hurere se prenesuva deka Muhammed rekol, gledajte v onoj koji je posiromašen od vas, a ne gledajte v onoj koji je pobogat od vas. Ovo je považno. Kako ne bi go smanjile i pocenile Allahovata blagodat kon vas, ovo i rivajete od predanijeta na Muslim, abo predanijeta na Buhari stoji. Koga neko od vas ke pogledne v onoj koji je pobogat i posiren od nego, neka pogledne i v onoj koji je ponizok, siromašen i poslap od nego. O tomer se prenesuva deka rekol, Allahovi odpratenik Muhammed me zede za ramo i reče, bidi na ovoj svet kako da si sranec ili patnik, a Omer veleše, koja ke zanokiš, nemoj da go očekuvaš utroto, a koja ke se razdeni, ne očekuvaja nokta, iskoristi go zdravjeto pred bolesta i iskoristi go životot pred smrt.